Prva u našoj zemlji primila je vakcinu Sputnik V proizvedenu u Srbiji i pozvala sve da slede njen primer. Direktorka Instituta za onkologiju i radiologiju, doktorka Danica Grujičić je naša gošća. Dobro jutro. Dobro jutro, doktorka. Odmah da krenemo na pitanja. Prvo, kako ste? Dobro sam. Zaista nisam imala nikakvih nuspojava. Imali smo taj dan kad sam primila vakcinu 8 operacija. Jesu radili moji mlađi, ali eto do pola 11 sam bila na klinici. Onda sam u subotu radila ambulantu zakazanu u Dvorovima, 30 pacijenata pregledala, otišla u Zvornik gde sam u nedelju prisustvovala krštenju svojih bratanaca. Pa vi niste imali vremena da budete bolesni, da vam nikakve nuspojave se dogode. Juče bila u Kruševcu u ime fondacije da potpišem ugovor sa gradom Kruševcem, tako da zaista nisam imala nikakvih problema, ali ja sam tako i očekivala da će biti, iskreno rečeno. Jer kad u nešto verujete, onda je, možda kažu, placebo efekat ili ne znam šta, ali ja sam zaista verovala da neću imati nikakvih problema i zaista nisam imala. Doktorka, mnogi su vas kritikovali što ste dugo čekali da se vakcinišete. Mi vakcinu imamo od decembra. Raznih proizvođača, ko šta, kako voli. Što ste čekali ovoliko? Pa ja sam želala da promovišem prvo naš Torlak. To je jedan razlog, a drugi je što sam ja u avgustu prošle godine imala koronu. Ja sam do februara imala antitela. U martu sam izgubila antitela i tad sam stvarno mislila da se vakcinišem. Međutim, sticajem okolnosti, u aprilu i maju sam svoje prijatelje koji su bili oboleli od korone, vozila po bolnicama i bila u kontaktu i ponovo dobila antitela. I mislim da to ponovno vraćanje antitela nije u stvari lažni pozitivan nalaz, nego odgovara upravo tom nekakvom ćelijskom imunitetu koji pamti nekakve antigene sa kojima ste dolazili u susret i ponovo proizvodi antitela. A onda je svakog meseca bilo sad će vakcina Torlakova. Jako mi je važno upravo zbog toga što ima dosta ljudi koji ne veruju u vakcinu, ima ljudi koji su zbunjeni, ima ljudi koji se sećaju šta je bio Torlak. Torlak je institucija koja postoji 100 godina. S druge strane, Torlak nije ni prodat, ni propao. Nije tačno da tamo rade ljudi koji ne znaju da rade. Njima zaista treba jedna dobra materijalna injekcija koja tu iznosi nekih 40-50 miliona evra da mogu da proizvode sve. Ja jako sam ljuta na sve one koji su dozvolili da Torlak izgubi licence za vakcine koje je proizvodio. To nije smelo da se desi ni u jednoj vlasti. I biti vakcinalno suverena država vama omogućava da prestanu svi ove priče i sva ta energija koja se troši između ljudi. I to nepoverenje između ostalog. Pa jeste, znate kako je? Pojavila se nova bolest. Po mom dubokom ubeđenju, trebalo je reći ljudima, znate šta, ovo je koronavirus sa kojim i živimo, ali neki novi koronavirus. Dajte da vidimo o čemu se radi. Lečit ćemo vas najbolje što možemo, ali ne znamo o čemu se radi tačno. Ne, jedne nedelje su vrlo autoritativno pojedinci pričali jedno, druge nedelje drugo, treće nedelje treće, i ne samo kod nas, svuda u svetu. A onda vam izađe, recimo, čovek koji je mRNA vakcinu napravio, izmislio i kaže nemojte davati deci. I šta ćete vi onda? I onda, naravno, a to se sve širi sada mrežama. Vi danas što kažete u etar možete budite vrlo oprezni, jer nisu svi jednako obrazovani. Vi imate onda veliki problem. Evo sad ću vam reći, ja kada sam se vakcinisao, oba puta sam to uradio uživo u programu da bismo mlade podstakli, a vakcinisao sam se, jer sam lično smatrao da treba. Meni su recimo pisali na Instagramu, evo vodu su ti ubrizgali u rame i tako dalje, te gluposti. Mnogi se sad ljute na vas jer su nekako mislili da ste na njihovoj strani, mislim na ove antivaksere, pa su vam napravili lažnu stranicu na Facebooku. O čemu se radi u 21. veku? Pa, znate kako je. Mislim, ja verovatno ćemo mi, ja sam prijavila naravno policiji i odgovarajućim organima. To je lažni Facebook, da? Da, želim da tužim osobu jer mislim da je to uzurpiranje privatnosti. S druge strane, ja sam dovoljno otvorena, govorim uvek ono što mislim. Nema potrebe da mi neko stavlja u usta ono što ja nisam rekla ili napisala. A što se tiče ovih koji misle da nisam primila vakcinu, prvo jesam primila vakcinu. Drugo, bilo je priča da je to vitamin C. Ljudi koji to pričaju uopšte ne znaju da se vitamin C ne daje muskularno. Jer toliko boli da niko ne može da izdrži i ne daje se isključivo. Kako da vam kažem, to na stranu da li znaju. Prema tome, drugo, oni kažu nije skinuta kapica. To što su oni videli, to je onaj vrh igle koji se stavlja na špric. Igla je bila u mišiću. Vi možete uvek da pravite nekakvu teoriju zavere ako to želite. Za koga radite, ajde da priznate sad. Za Torlak, za Srbiju. Čini se, doktorka, da nikada više nije bilo nego sada upravo tih teorija zavere. Pa raznoraznih informacija, društvene mreže bukvalno gore od dezinformacija. Ljudi komentarišu, ja sam nedavno ispratila neku grupu gde bukvalno napišu ljudi, primila sam tu i tu vakcinu, toliko imam antitela, šta da radim? I onda 150 komentara ljudi, običnih, ne lekara,
daju savete. Mnogo se opterećujemo oko gluposti o kojima ne znamo ništa. I gde će nas to odvesti? Ja moram da priznam da je internet divna stvar. Evo, samo ću reći šta je omogućeno. Vi ste vrlo aktivni, moramo da kažemo. Dobra je stvar, jer ja se sećam kako sam ja 90-ih radila svoj doktorat. Imala sam srećom prijatelja, profesora Bacetića sa patologije, koji je imao prijatelja u Nemačkoj. I onda ste vi išli u univerzitetsku biblioteku, po nekakvim ključnim rečima nalazili reference, onda te reference je ovaj štampao, odnosno fotokopirao u Nemačkoj biblioteci, meni poštom slao i tako dalje. Danas vi kliknete, zahvaljujući univerzitetskoj mreži, vi možete da dođete do bilo kog članka na internetu. I to je dobra stvar interneta. Loša stvar interneta je što svako sebi daje za pravo da priča o stvarima o kojima ne zna. Ja sam vrlo oprezna kada su u pitanju vakcine, jer smatram da imunolozi, virusolozi, ljudi koji se time stručno, usko bave, imaju više pojma o tome i više znaju nego ja. Što je to problem reći? Ali definitivno se radi o nekakvoj drugoj vrsti bolesti, ovo ipak dugo traje, pa onda taman malo se smiri, pa onda neki delta soj, pa onda ne znam da li će biti lambda soj, hoće li biti neki kapa soj. On je već aktualan, ta lambda je već stigla. Znate, tako da onda se pitate da li je zaista to prirodan virus kad toliko brzo mutira. Do duše, ja sam prošle godine, znači na početku pandemije, u februaru su Južnokoreanci izdali jedan časopis i zato je dobar internet. Zaista su pružili ili mogućnost da svi mi dođemo do podataka o svemu što je štampano na naučnoj osnovi, da su već tada u februaru našli 7 mutacija kod svojih pacijenata tog istog virusa. Čim nešto tako brzo mutira, postavite pitanje da li je prirodno ili nije. Vi znate da sam ja od početka tvrdila da je to biološko oružje i ja sam i dalje ubeđena. Jel smatrate i dalje da je definitivno vakcina napravljena sa nekim ciljem? A ne vakcina, virus da. Samo što znate kako, kad god se čovjek igra Boga, on dobije po nosu. Kakva je ideja bila? Mislim da treba samo vidjeti ko je najviše zaradio od cele pandemije. Onda će vam biti jasno ko je imao interes da se tako nešto... Ali su zaradili i Kinezi, i Rusi, i Amerikanci. Svi imaju vakcinu. Svi imaju vakcinu, znači da su obaveštene službe dobro radila svoj posao. Zato mi, male zemlje, ne treba da uništavamo institucije koje kod nas postoje. Što je trebalo dozvoliti? Apsolutno se moralo boriti za Torlak. Torlak je jedna sjajna institucija. Ostalo je dosta mladih ljudi koji su ostali ovde, koji znaju posao. I zašto je bio problem da se makar u takvu instituciju uloži novac? Ako ne ranije, onda bar sada. I to je bio razlog što sam čekala. Smatrala sam da treba da dam primjer i ono što me obradovalo, moji pacijenti, njihova deca, moji pacijenti, masa njih su moje godište, malo mlađi, nešto stariji, koji pamte šta je bio Torlak. Nas, kad su bila epidemija velikih bolesti, niko nije pitao hoćete li da se vakcinišete. U šator dobiješ vakcinu i doviđenje. Ali to nije isto kao kada smo recimo u osnovnoj školi pa ste prvi razred pa primite u rame prvu vakcinu, izvuku vas na velikom odmoru, vakcinišu i vrate vas na čas. Roditelj možda i ne zna da ste se vakcinisali ili zna, nije ni važno. Bilo je veliko poverenje u sistemu. Sada, da li je sada problem prevelika demokratija koja postoji i u ovoj zemlji i svuda u svetu da svako može da priča i da širi vesti o kojima ne zna zaista ništa, a nas tu ubrem i sebe i nas i 99,9% naših gledalaca o tome ne znamo ništa. Sad nam je nekako dato i da biramo i da se mi tu nešto pitamo i da svako kaže oću, neću, a ne znamo o tome ništa. Znate kako, mislim da najbogatiji ljudi u stvari daju najlošiji primer. Zašto bi Gates, koji nema pojma medicinu, pričao nešto o vakcinu? Ko je on? Zato što možda ima para da uloži u njenu... Pa baš mi briga što ima para, on je nije obrazovan da priča o tome. I ne samo Gates. Svaka država ima Gates. Dobro, ali ulože u njenu istraživanje, možda u tome. Vi ne znate zašto je on uložio. Vi znate da je ispitivanje koronavirusa zabranjeno na teritoriji američkih država. Ali čekajte, sad mislite da opet nešto, neki čipovi... Ne, mislim da su čipovi čista biologija. Budite jasni jer ovdje... Čista biologija, apsolutno smatra da je čista biologija. Pa ne znam šta hoće, ali kada bogati ljudi dozvoljavaju sebi da pričaju o stvarima koje ne znaju i za koje nisu obrazovani, a on nije obrazovan, on nije završio medicinu, onda on zbunjuje dalje ljude. Zato govorim, moramo biti vrlo odgovorni kada nastupamo u medijima. I mi koji znamo i oni koji ne znaju treba da kažu mi to jednostavno ne znamo. A ne, ja imam puno para, ja razumem u sve. Što je najgore, svi njega kopiraju. Znate, imati mnogo novca ne znači biti pametan. To sigurno. Ima ljudi koji su zaista svojom pameću zaradili novac, a ima ljudi koji nisu svojom pameću zaradili novac. Verujete li da će Torlak upravo povratiti poverenje velikog broja ljudi koji se upravo sada razmišljaju da li uopšte da se vakcinišu? Ja se iskreno nadam. Ja se iskreno nadam i evo kažem, zovu me moja generacija, znači mi koji pamtimo šta je bio Torlak, mi mu verujemo i ja se nadam da ćemo tu veru preneti na mlade. Jer studenti medicine, ja im se zahvaljujem zaista, četvrta, peta godina, oni koji su prošli kliniku, koji su imali prilike da vide kako izgledaju pacijenti,
pacijenti koji se bore za život sa koronom. Oni su se zaista u ogromnom broju vakcinisali i pokazali su da veruju jednoj medicini zasnovanoj na dokazu. Da, vi možete da se razbolite ako ste vakcinisani, ali vas vakcina štiti od respiratora. Da, postoje slučajevi kada ste završili i pored vakcine na respiratoru, ali vi imate penicilin. To je lek koji spašava život. Ako ste alergični, on vas ubija. Da. Znači, uvek postoji neželjena efekat, uvek postoji organizam, zato u medicini nikada nije nešto 100%. Može da bude 80, 90, 70%, ali nikada nije 100%. I još, zašto ljudi, znate, su skeptični, mnogo brzo su se pojavile vakcine, koliko one štite, kako štite. Mi koji radimo medicinu znamo koliko je potrebno da se dokaže da je jedan lek efikasan. To su ispitivanja, to su randomizovane studije. Znači, jedni ih dobijaju. Ali ipak verujete u vakcinu čim ste pristali da je primiti, iako je brzo ispitan, pa i ima oni koji će oći 21. veke. Ne, zato što, što sam videla šta pričaju moje kolege koji su to razumeju. Ja verujem svojim kolegama imunolozima, ja verujem svojim kolegama mikrobiolozima, virusolozima. I zašto bih ja sada, ja sam jedino želela da sačekam našu vakcinu, da tako kažem, i da je primim i da na taj način promovišem našu instituciju. Jer duboko sam ubeđena da mi kao mala zemlja treba da budemo vakcinalno suvereni. Doktorka, šta ćemo sa lekarima koji ne veruju kao što vi verujete svojim kolegama? Oni su manjina. Oni su ipak manjina, znate kako ja sad mogu kažem, svako ima pravo na svoje mišljenje i treba da ga argumentuje. Opet kažem, neprimerene izjave, različite izjave za vreme pandemije su stvorile čitavu konfuziju. Da su ljudi pošteno rekli nova bolest, ne znamo šta je, čak da vidimo, da se malo orijentišemo. Mislim da bi mnogo više poverenja bilo. Ovako su zaista ljudi zbunjeni, znate, ali je činjenica, to je apsolutno činjenica da vakcina štiti od teških oblika bolesti. Jer pazite, ako je primljeno recimo 2 miliona vakcina i 300 ljudi je od njih, od 2 miliona završeno na respiratoru, to je smešan broj. Setite se vakcina AstraZeneca. Na milion primljenih ljudi 30 je imalo tromboembolijske komplikacije i oni su odjednom osudili čitavu vakcinu kao to ne valja, zabranili je, pa posle ponovo pustili. Zašto? Zato što AstraZeneca nije tražila zaradu na vakcini. Znači, mnogo se politike... Kako nije tražila zaradu? Pa traži AstraZeneca i Pfizer. Ne, zaista nisu imali. Ne, AstraZeneca je zaista samo pokrivala troškove proizvodnje. Mislim, ja nisam njihov maneken, ali je zaista bilo tako. I s druge strane, znate kako je? Dobro, ali svi hoće da zarade, znate, i na leku i na vakcini, to je bila bajka da sve zarade. Da, dobro, normalno je, oni nešto i troše, treba i da zarade. Ali hoću da kažem, vrlo brzo su se zabranjivale, pa ponovo puštale vakcine, to sve stvara nepoverenje i to sve stvarno zbunjuje. I evo, od tog nepoverenja smo došli do države koja je bila prva po broju imunizovanih, koja je jedina imala 4 vakcine u Evropi. Sada smo po broju hospitalizovanih na milion stanovnika treći, Amerika, Velika Britanija i Srbija. Kako se to okrene? Kako smo došli dotle? Pa mislim, ja bih sad rekla, možda neću biti korektna, trebali smo ranije Torlak da pustimo. Da, mislim da je do toga. Da, mislim da je. Da će Torlak da poveća broj? Ja se iskreno nadam. Za 2-3 meseca pa da onda pričamo. Pa evo, možda za mesec dana. Eto, da vidimo kako će ljudi reagovati. Ja ih zaista pozivam, ja se dobro osjećam, što ne znači da neko neće imati nekakvu reakciju na vakcinu koju će dobiti. To je jednostavno normalno, individualna reakcija. Ali ja zaista, vi znate da se ja dosta bavim mladima, nekako sad kažu da su uglavnom mladi taj izvor zaraze zato što se izlaze, žive, pa moraju da žive. Mislim, 2 godine su zaključani. Mislim, i njih mora čovjek da razume. Ne možete sad zaključati mladi svet. Ali mladi neće da se vakcinišu, velika većina mladih. Pa evo, studenti medicine treba da budu primer. Oni su se vakcinisali u ogromnom procentu. Dobro, mislim, ko će ako neće oni... Pa dobro, ali zato njihove kolege treba da veruju svojim budućim lekarima. Znači, ako su se medicinari vakcinisali, sve te priče, ne znam, ova vakcina je loša, ona vakcina je loša, svako je srećo smo imali pravo da biramo. Neko kaže, ne mogu da putujem ako ne primim Pfizera, drugi kaže, ja ću da primim Sputnika. Svako ima neki svoj razlog. Evo, gospodo, imate sve vakcine koje želite, sad imate i domaću. Prema tome, primite vakcine. Ja sam sad bila u Italiji prošle nedelje, nisam tad bila vakcinisana, PCR sam se testirala. Išla sam na kongres od naših kolega neurohirurga u Italiju, u Milano. Priznali su mi to. Iako crveno njima tamo svira kad gledaju na papir. Da, a na sve. Samo zeleno kad je njihov PCR u pitanju. Znači, urađena je teritorija Italije. Međutim, imala sam pismenu potvrdu gde piše na engleskom da nemam, da sam negativna. I da sam ostala duže, verovatno bi morala da ponovim PCR testiranje, da to platim. A bila sam samo 2 dana, tako da sam se vratila već sutradan. I nije bilo nikakvih problema, zaista. Što bi rekao Nestorović, šoping u Milanu.
Nije bio shopping. Nažalost, taj kongres je bio daleko od centra, tako da nisam ni videla Milano, ali mi je bio lep povod i ovako, uvek volim da se vidim s našim prijateljima. A kada već pominjete PCR testove, kako komentarišete ove nove, da kažemo, mere, COVID propusnice koje su uvedene za ugostiteljske objekte od 22 sata? Samo izvinite, doktorka, da kažemo i gledocima da će nam to biti tema i od 8 sati, sve detalje o tome kako će to funkcionisati u praksi i donosimo. Pa ja sam, moram priznati, malo i opet zbunjena. Opet još jedna zbunjujuća odluka. Virus ne radi od 10 do 10 uveče. Ili od 10 uveče do ujutru. Mislim, jasno je da se mladi okupljaju više od 10 sati uveče. Ja sam se ponadala da će ova pandemija ponovo učiniti da naši mladi ljudi imaju normalan bioritam, to je u ponoć da legnu da spavaju i da ujutru budu spremni. Neko bi rekao što ste najbolji. Pa dobro, ja sam malo konzervativna. Mislim da čitav taj njihov bioritam koji se zasniva na tome da izlaze u 10-11 sati uveče, da ležu u 4 ujutru, da su pospani sutradan ceo dan, nije normalan. I ja sam se ponadala da je jedino dobro od pandemije da će biti da se vrate u nekakvu svoju normalu i da će ti klubovi zaista prestanu da rade u ponoć. Moje generacije ne fali ništa što su sve kafane radnim danom bile zatvorene u pola 12. Dobro, ali to sad nije teme u sobu svanje. Šta misle da će COVID propusnice da donesu? Ne mislim ništa da će donesu. Ne mislim, da. Ne mislim, bolje da se ograniče pa da se zatvore klubovi u 10 sati. S druge strane, znate kako, nisam zato da se zatvaraju ni ugostiteljski objekti i tako dalje. Mnogo ljudi tu radi i tako dalje. Svuda gde god sam otišla, oni se zaista ljudi pridržavaju mera. I masa ljudi radi tamo, ne možete ih ponovo ostaviti bez posla, dovoljno su bili zaključani. I plaćaju poreze, imaju dobavljače i to je cijel jedan klub. Tako je, prema tome, sad ovi baš noću što rade od ponoći, baš oni mi mogu da se zatvore. A to se pravi najviše para. Pa dobro, najviše para, ali bojim se da se tamo još i nešto valja. Što bi se reklo u tim klubovima, o čemu treba napraviti posebnu temu. Pa dobro, postoje nadležni organi, pa nek se bavite. Nastavit ćemo da pričamo. Treba i vi da se bavite, mediji jako važni. Bavimo se, mi svim te. Nastavit ćemo razgovor, imamo sad jedno zanimljivo uključenje ovim povodom. Da, tokom vikenda nadležni organi provjeravali su COVID propusnice u zatvorenim ugostiteljskim objektima posle 22 sata. Da li je nova mera uticala na povećanje interesovanja za samu vakcinaciju, zna naša Nastasija. Nastasija, dobro jutro. Slušamo te kakva je situacija na sajmu, pa nastavljamo razgovor sa Danicom Grujičićem. Dobro jutro, Filipe, tebi, Marijani, kao i svim našim gledaocima. U proteklim danima imali smo prilike da vidimo da su se neki ugostiteljski objekti već odlučili da skrate svoje radno vreme i samim tim hteli smo da proverimo da li je ovo recipročno uticalo i na naše sugrađane. Da li je interesovanje poraslo i među njima, reći će nam moj današnji sagovornik, dr. Dragan. Dobro jutro, Dragane. Recite nam proteklih par dana, da li je povećan broj vakcinisanih? Koliko je interesovanje poraslo zapravo? Jeste, dobro jutro pre svega. Porastao je broj, apsolutni broj dolazaka. Već od vikenda imamo po 1200 i blizu 1000 svakoga dana, što je bilo nemoguće pre dve nedelje. I udeo prvih pregleda je sve veći u to ukupnoj masi. Znači preko 300 do 500 prvih pregleda je svakoga dana. Ono što mene zanima, mladi, da li su više dolazili na sajam i za koju vakcinu su se opredeljivali? Ja se radujem vašoj medijskoj podršci i zbog toga što vi objavljujete tačne podatke. Mladi jesu dolazili više, oni shvataju važnost vakcine, onda informacije su im jako važne, ovo radno vreme. Podsjetiću samo da imamo još dva punkta u tržnim centrima, to su Ušće i Galerija, koji rade od 12 do 19 sati. Znači, u toku šetnje tim tržnim centrima mogu da obave vakcinu. I to po istim pravilima kao i ovde. Dostupno im je sve od vakcina i mogu da obave i prvu, i drugu, i tamo. Ono što nas konkretno zanima, da li možete nam kažete broj tokom vikenda koji ste vakcinisao? Da, u subotu je bilo preko 1200, u nedelju preko 1100, juče preko 1000, što je za radni dan porast u odnosu na prethodne dve nedelje. To ranije nismo imali. Naravno, ne možemo postići još uvek one brojke sa proleća, kada je to bilo 2 do 2500 svakoga dana. Ali i ovo nas raduje. Sajam će odgovoriti na svaki izazov i svako povećanje koliko god ljudi došlo. Znači, pojačat će se ekipe, ubrzat će se rad i bit će sve u redu. Hvala vam, doktore, na izdvojenom vremenu. Filipe, Marijana, kao što već svi znamo, sajam je otvoren od 8 časova. Doktor je rekao da su drugi punktovi otvoreni od 12 časova, tako da kogod nije još uvek vakcinisan i želi da se vakciniše, odaberite neku od ovih lokacija.
Da. Gde god, samo sa vakcinišom. Hvala, Nastasija. Vrlo pažljivo ste slušali, doktorka, svog kolegu. I nekako zanemarujemo zbog korone druge bolesti, a one cvetaju. Vi ste prva žena srpske onkologije, možemo tako reći. Sve više obolelih od raka, tu su i kardiovaskularne bolesti. Kakva je situacija kod vas? Pa moram priznati da je dosta loša, pogotovo što kasna je dijagnostika. Ljudi plašeći se verovatno korone i smatrajući da te gobe nekakve početne koje imaju nisu strašne. Nažalost, trećina pacijenata nam je prošle godine i u prvim mesecima ove godine došla u takvom stanju koja onemogućava bilo kakvo lečenje. Znači, trećina pacijenata je došla da počne lečenje u sedećim ili ležećim kolicima. I tu niste mogli ništa da uradite, samo da im olakšate muke, da im date nešto za bolove, nešto za apetit i da ih pošaljete kući. Malo je bolja situacija poslednjih dana, ali ono što je primećeno, to je upravo ta kasna dijagnostika. E sad, mi se zaista trudimo da oni pacijenti koji su kod nas i obzirom da smo dobili novu aparaturu i o tome će posebno biti reči, čekam da svi aparati prorade, trenutno je obuka u toku, da zaista im omogućimo da makar tu dijagnostiku prolaze kako treba. Međutim, problem je od momenta pojave bolesti, pa onda ima jedan period trpljenja, pa onda se oni tek javljaju lekaru, pa onda sledi kod nekih pacijenata određen period lutanja. Što je već kasno. Jeste, i onda bude zaista kasno. Ono što je dobro, to je da je država zaista preko fonda omogućila dobijanje novih lekova koji vam metastatsku bolest drže pod kontrolom godinama. I ono što mene raduje, to je prevalenca, odnosno broj, ukupan broj pacijenata koji se leče u toku jedne godine je sve veći i veći, otprilike za 8.000. Sad neko će reći, pa šta je tu dobro? Dobro je to što znači da ljudi duže žive. Ali mi imamo enormno veliki broj onih pacijenata koji su započinju lečenje. Oko 40.000 novih pacijenata, 40 i 50.000 imate novih svake godine. S druge strane, ja sam zamolila ljude koji vode elektronski karton da pokušaju da pronađu koliki je zaista broj pacijenata onkoloških sa C dijagnozom umro od COVID-a. Jer ono što su meni moje mlađe kolege rekle koje rade u Batajnici, to je da su recimo primetili oni, naravno to nije nikakav statistički podatak, ali da su leukemije posebno ugrožene. To su ljudi koji inače imaju kompromitovan imunni sistem. Koji kada dobiju COVID vrlo brzo preminu. Da li preminu brzo, ali ih je bilo dosta koji su imali tešku kliničku sliku. S druge strane, ja sam imala dete svoje koje je operisano od malignog tumora na mozgu koji je preživeo COVID. Opet kažem, ništa u medicini nije 100%. Znate, ako je neko loše završio, ne znači da ćete vi. Ali ono što moram da kažem, to je da našim sestrama koji rade u Batajnici puca kičma. Treba samo okrenuti te nepokretne pacijente. A kamo li podeliti terapiju? Naše kolege anestezijolozi, intenzivisti, svi koji rade tamo, mlađe kolege, oni su iscrpljeni. Ne samo fizički. Teško je gledati. Vi se vezujete za pacijenta. Vi pokušavate da mu pomognete. Ima tamo i starih i mladih koji su maksimalno simpatični ljudi. I vi dođete u sledeću smenu. Tako je. I vi dođete u sledeću smenu i njih više nema. Ne možete, jednostavno, ako ste čovek, vi ne možete hladnokrvno na to da gledate. I ja zato molim sve, dajte vakcinišite se. Jer ako pogledate sada, ogromna broj ljudi ipak se leči kod kuće. Ogroman broj ljudi. Znači, nisu svi u bolnici. Znači, nismo mi dostigli onih 10.000 kojih je bilo. A opet su bolnice krcate. E sad, s druge strane, nisu sad svi ušli u COVID. Sistem nije Banjica ušla. Mi nikada nismo ulazili, to bi bio krah zdravstvenog sistema. Mi smo pre COVID-a došli u situaciju da niko ne čeka na operaciju. Sada na rekonstrukciju dojke, recimo, morate da sačekate 20-ak dana. Žene koje imaju poštednu operaciju ne čekaju. Od konzilijuma do operacije ni na nedelju dana. Ali ove, gde se zahteva više vremena, one moraju da sačekaju. Doktorka, važno da odgovorite na ovo pitanje. Da li i kako vakcine utiču na onkološke bolesnike? Ja sam onkološni bolesnik, da li bi trebalo da se vakciniš? Da. Da, na sajtu Instituta za onkologiju i radiologiju imamo i mi sjajnu epidemiološku službu i zaista ljude koji prate sve literaturne podatke, sve savete onkoloških organizacija iz celog sveta i ono što je preporuka struke, to piše i kod nas na sajtu. Prema tome treba da se vakcinišu onkološki pacijenti. Oni samo svog onkologa, pa naši pacijenti jesu, veliki broj njih se vakcinisao zaista jer su pitali svog onkologa. Obično u pauzi između terapija oni prime vakcinu, ali
imamo i jedan izvestan broj, sigurno jedno 10% pacijenata koji nam ne dođu na zakazanu terapiju zato što su dobili COVID. Da. Ali jave se. Oni se jave i kažu mi smo dobili COVID. To su na svu sreću pacijenti koji obično završavaju kod kuće lečenje i oni se pojave posle 2-3 nedelje. U toj prvoj fazi bolesti mi smo u jednom trenutku morali da ispraznimo odeljenja pojedina radioterapije. Sad nam se desilo jedno odeljenje, pre jedno 2-3 nedelje smo morali da ispraznimo, ali nikada tako kao ranije. Znači, nije bilo pražnjenja, jer pazite, vi ako ispraznite hemioterapiju, vama da. Svakog dana 100 ljudi dobije terapiju. Šta ćete sa 1000 ljudi? Znači, 500 ljudi vam dobije terapiju u toku jedne nedelje. I to samo u stacionaru. I 500 ljudi dobije hemioterapiju u dnevnoj bolnici. Mislim, to je kao fabrika, prostorni uslovi su loši. I ono što mi zaista, mi ne tražimo iz besa novu zgradu instituta, zaista je sramota da se pacijenti u jednoj zgradi koja je bombama rušena, 41. 44. leče sada. Mi smo dobili fantastičnu opremu. Dobili smo dva nova linearna akceleratora, dva nova magneta, jedan novi skener, dva potpuno nova mamografa, poslednje generacije, 4 nova ultrazvuka. Dobijamo sada ponovo još dva linearna akceleratora. Znači, imaćemo 8 linearnih akceleratora, što je od 2015. godine smo imali samo 4. Znači, imaćemo duplo više i opet svakog dana zračimo 350 do 400 ljudi i raste lista čekanja. Da li postoje mogućnost da vas premeste, možda razmišljam naglas, u novu zgradu Kliničkog centra Srbije? Ne. Institut, zato što su morate da planirate izgradnju onkološkog instituta zbog bunkera, zbog radioterapijskih mašina. Nama treba najmanje 12 do 16 mašina da niko ne čeka zračenje. I radimo tri smene, nama trub imaju i rade iza ponoći. Nijedna mašina to ne može da izdrži. Vi sada imate aparat koji je perfektan i koji je star 5 godina, koji je vama zapravo star 15 godina. Zato što radite u tri smene. A ako prekinemo da radimo u tri smene, lista čekanja će biti takva da nema smisla zračiti pacijenta posle 3 meseca. Mi to ne smemo da dozvolimo. I zaista naši ljudi padaju na nos. A ovamo u Batajnici, ljudi takođe. Ja zato molim mlade, imate sada, izaberite koju hoćete vakcinu. Ja, naravno, najviše volim da izaberete našu Torlakovu, ali dajte, pokažite nekakvo poverenje prema ljudima koji vas savjetuju. Da. A s druge strane, ne mogu, ja kažem, zaista ljudi imaju pravo da budu zbunjeni. Ne mogu ni da osuđujem ove koji su protiv, jer svašta mogu da pročitaju, zaista. I kažem, nekako se negde izgubila ta medicina zasnovana na dokazima, znate. I postaje samo ona vera u tu nekakvu medicinu i pošto se ja ceo život radim sa vrlo ozbiljnim pacijentima i tu ne smete mnogo da kalkulišete, morate da radite onako kako vam diktiraju protokoli. Da, da. Prema tome, eto, ja molim posebno mlade, deco, vakcinišite. Doktorka, za kraj samo još jedno pitanje. Da. Danas prilistavili smo malo pre novine Marijane i ja i ponovo ćemo to da radimo za nekih pola sata. Planirate li vi da se kandidujete na izborima? Predsjednički će sledeće godine, već ste to jednom radili. Ne, dajte institut. Nova zgrada Instituta za onkologiju i radiologiju, ko Boga vas molim. To je toliko važno za sve nas, toliko važno za te pacijente napraviti dostojanstvene uslove i za rad mojih kolega i sestara i za lečenje tih pacijenata. I mislim da je to ovako moj zadatak, nekakav sudbonosni. Eto, da bar započnemo. I podržat ćete onoga ko to obeća u kampanji? Apsolutno. Dobro. Ne, neko obeća. Kamen temeljac. Kamen temeljac, bar molim lepo. Pa da. Hvala mnogo, doktorka. Hvala vam mnogo.